Govoreći o predstojećim pokrajinskim i lokalnim izborima, Čanak je rekao da se datumima manipuliše, ali da je Ligi socijaldemokrata Vojvodine potpuno svejedno kada će biti održani. Nama je svejedno iz jednostavnog razloga što je Liga potpuno spremna za izbore svakoga trenutka i ja mislim da ćemo na ovim izborima iz hiljadu razloga pokazati daleko bolji rezultat nego na prošlim, a prošli su već bili rekordni odnosno na sve prethodne. Zato što kako vreme prolazi, sve je jasnije i jasnije da ono o čemu govorimo već 25 godina sad na jedan put postaje dominantna stvar svugde u zemlji. Na jedan put nema nikoga ko ne govori o Evropi, o decentralizaciji, o ekonomiji, sve teme o kojima je Liga govorila, kažem, evo, još pre 25 godina, sada postaju dominantne. Optimizam je vrlo jednostavan zbog toga što su sve ostale političke opcije pokazale svoju slabost. Pokazale svoju slabost ne samo čestim unutrašnjim trvenjima, ne samo kadrovskom strukturom koja nije bila dorasla veličini zadataka koje su se stavljali pred njih i tako dalje. I došli ste do toga da jednostavno centralističke stranke iz Beograda u Vojvodini ubrzano gube svoju podršku. Na pitanje novinara kako bi ocenio odnose unutar vladajuće koalicije u pokrajini sa partnerima DS-om i SVM-om, Čanak je kazao. DS pokušava da istera i ovaj mandat, koji će biti već četvrti mandat kako u pokrajinskoj administraciji oni igraju dominantnu ulogu. Znači od 2000. godine pa evo do 2015. Demokratska stranka ima prvog čoveka pokrajinske administracije, dakle predsednika u ono vreme izvršnog veća, a sada vlade. I njima je u interesu da taj mandat istraju, tim pre što je Pajtić dr. Bojan predsednik cele demokratske stranke, a ne samo pokrajinskog odbora kao ranije. To je znači za njih strateški cilj. Sa SVM-om imamo mnogo razmimoilaženja, imali smo dosta nesporazuma, osnovni razlog je jednostavan. SVM je nacionalna stranka, a Liga socijaldemokrata Vojvodine je građanska. Imali smo nešto nekorektnosti uzajamnih, ali se došlo do toga da ovoga trenutka, ja mislim da su se odnosi uvelike raščistili, da tako kažem, iz jednostavnog razloga što smo imali nekoliko sastanaka na kojima smo shvatili da jedna velika količina nesporazuma je bila prouzročena odsustvom komunikacije između gospodina Pastora i mene i posle ovih nekoliko sastanaka mi smo zaista dosta stvari koje su izgledale komplikovane razrešili. Čanak je ovom prilikom istakao da je trenutna koalicija održiv sistem do izbora, ali je ostavio otvorenu mogućnost da se i u budućnosti nastavi ova saradnja, pod uslovom da se tačno utvrde projekti kao i da koalicioni sporazum, za razliku od aktuelnog, bude precizan.